Hoćemo ovde negde. Ajde, vozi. Samo upada. Moraš da me... Idemo, pakao! O, tu si, brate! Izlomili smo šumu, jebote! Samo puca, brate. Uvidi oparče. Jola, puca šuma. Granje, uf. Da nismo u kanalu, nismo. Ja snimaš, snimaš. Snimam, snimaš. Idem. O. Kažem ti ja, kanal. Jesi, nemoj. Opa, izvini. 10 metara, brate.